da li ova godina će se ostvari stavka od 3,2%, će vidime, iako lično mislim da to je ostvarljiva stavka na ekonomski rast, zato što od jedna strana investicijite pošto na pole kada rastat, ličnata potrošugačka isto tako pošto na pole kada rastat, mnogo je bitno kako će se drži izvozot, a ka izvozot imame kvalitativni podobruvanja, pomestuvanja, blagodarenija na stranskite direktni investicije vo zonite. Znači, ova stavka je ostvarljiva, inako Makedonija ne ova godina, 2019. i natamu, mora da napravi se da postigne stavka na rast među 4,5 i 5%, to je potencijalot na makedonskata ekonomija, ako svakame dodime napred.